Da, videli smo šta se dogodilo juče. A videli smo šta se dogodilo, posebno od 1941. do 1945. godine. Taj logor, cela Evropa oslobođena, Jasenovac nije oslobođen. E, tad je bilo mjesta za Srbe. Tad su srpski funkcioneri mogli u Jasenovac, a danas ne mogu. Dakle, hoću samo vam kažem, za šta se borite? Pa borimo se za istinu. Borimo se za istinu.